Dobar dan, mi smo spremni za najnovije estradne priče. Nadamo se da ste i vi. Muzikalan je, iako on za sebe to ne kaže tako, nego kao ja nemam pojma, vrlo ima pojma. Ovo što ću uraditi ekranizaciju video, styling, pa sve to ja moram da platim. Što najgore, njoj ne smeta ni kad se ja malo i bucnem i ona čak više voli kad sam krupniji nego da sam mršav. Partner Snežane Đurišić priznao nam je da od kada je sa pevačicom vidi koliko je to težak posao. Lepi moj, ma šta bi bez tebe ja? Iako se i ranije pojavljivao u TV emisijama, ginekolog Vanja Milošević je dospeo u središte interesovanja domaće javnosti kao emotivni partner pevačice Snežane Đurišić. Iako ih često komentarišu u medijima, oni već godinama uživaju u skladnom odnosu i ne obaziru se na priče. Pa, Vanja je zaslužen za taj stav i negde je potpuno u pravu. Bez obzira što smo oboje javna lica, svako u svom domenu, ali jednostavno, ne znam zbog čega je to tako, ali prosto je postalo pravilo da sve što je dobro treba uprljati. Mi znamo i ko smo, i gde smo, i šta smo, i to je nama dovoljno. A svako ko drugačije radi, neka vidi šta će. Bave se potpuno različitim zanimanjima. Koliko su umeđu vremenu uspeli da shvate važnost poslova kojima se bave i da li utiču jedno na drugo? Na mene uopšte ne utiče njegov posao. Ja jednostavno znam šta je njegovo zanimanje. Ono što mogu da kažem kao neko ko se ne razume u medicinu, naravno, ako može da vidi kroz Vanju, to je da sam ponosna što je vrsan lekar i što svakome hoće pomogne. Ponekad je to malo i naporno, ali on nikada još ga nisam čula da je imao neku tešku reč u smislu ne mogu ili sačekajte ili tako dalje. Znači sad i odmah uvek će pomoći svim ljudima i to je ponašanje koje u meni izaziva jedan fini osjećaj i osjećaj poštovanja onoga što on radi i njegove profesije. Nikako nema nekog uticanja u smislu da, u trpnom smislu, ajde da se tako izrazim. Pa ovo očito nije naš teren. Nama iz struke sve ovo što je vezano za show biznis i za estradu je strano, ali u svakom slučaju i te osobe sa estrade i show biznisa su isto korisnici naših usluga, isto pacijenti u jednom trenutku, tako da znači, ne bi ja tu nešto specijalno pridavao važnost i jednostavno se trudimo da svaku svoju priliku, a to nam je stalno govorio profesor, iskoristimo da, kažem, budemo korisni, tako da ništa više od toga. Na koncertu koji je Snežana održala povodom 50 godina postojanja na sceni, Vanja je imao počasno mesto u prvom redu. I tada smo saznali da je imao veću tremu od pevačice. On ima malo frke, nego neće da kaže, ima malo frke, međutim, ne za dugo, jel da? Ne, nije to frka, jednostavno nije to teren na kome se mi dobro snalazimo, mi smo u principu ljudi koji se u svakoj i na svaku situaciju navikavaju. U svakom slučaju, nadam se da će ovo da prođe dobro, pa vidjet ćemo. Nikome voleo nije kao što si ti. Ali zato na svakom nastupu može da oseti kada je neka pesma posvećena samo njemu. Ona toliko lepo peva da ja mislim da svako može da se nađe u njenoj pesmi. Drugo, ona je toliko dugo na ovoj sceni da skoro da nema šta novo da se kaže. Jedino što uživam kao i većina ljudi koji sluša. Ali mnogo važnije od toga je što ja mislim da je ona možda nervoznija kad sam ja tu. Tako da... Ne. Nisam ja tremara što se zna, a naprotiv. Vrlo je dodatna pozitivna energija kad si ti konkretno tu u nekom prvom redu i kad mogu i da te pogledam i kad osetim tu energiju, tako da je, što se mene tiče, to vetar u leđa. Snežana kao neko ko u zvezdama Granda ocenjuje pevanje takmičara, ima reči hvale i za pevanje svog partnera, koga u toj ulozi nikada nismo videli. Muzikalan je, iako on za sebe to ne kaže tako, nego kao ja nemam pojma, vrlo ima pojma.
i zna u nekim trenucima i da zapeva kad je baš opušten i to uopšte nije nešto što smeta. A to je bolje da ljudi ne čuju kako je pa nije tako. Ja mislim da je najveći dar od Boga da znaš da pevaš. Mi koji nemamo taj dar, mi se trudimo da bar uživam u tom društvu, ali ozbiljno uživam koji svako kad čuje dobru pesmu. Za mene nema dobrih i loših pesama, prosto ima pesma koja te ponese i koja je negde čuvar tvojih uspomena, to sam sinoć čuo, jer mislim da je najlepša stvar koju jedan umetnik može da da, a to je da izazove emociju kod onog koji sluša. Mislim da je dobra pesma može tu najviše da uradi. I niko video nije kako sam plaka tada. Predrasude koje kruže za pevače je da je njima posao lak. Kako Vanja kao doktor ocenjuje poziv kojim se bavi Snežana? Pa iskren da budem, i ja sam mislio to dok nisam na izvestan način bliži, bolje upoznao i Snežu i puno njenih kolega i koleginica. Ovo je jako težak posao i drago mi je što na izvestan način sam razbio neke i svoje predrasude i zablude. Jeste lep posao jer uglavnom kažem vezan za izazivanje lepih osjećanja i uspomena kod ljudi, ali da je težak, mnogo teže nego što ljudi misle. I na skali teških poslova ja bih taj posao okarakterisao kao lep, težak, ali pre svega plemenit, jer izazvati tu vrstu osjećaja kod čoveka, to može samo dobra pesma. I zato su možda i Bogom dani. Svi su Maja Nikolić kaže da je nerviraju kolege koje se fotografišu kada primaju vakcine. Nijedna apoteka, nema leka. Tema vakcina je aktuelna među pevačima. Maja Nikolić trenutno ne razmišlja o tome. A to je sve individualna stvar. Svako ko želi može i hvala Bogu može da bira koju. Mi smo u kući svi preležali koronu još prošle godine, tako da još uvek imamo antitela. Pa sad, ja o vakcini iskreno još ne razmišljam i čula sam i tako kažu lekari da kad imaš i kad preležeš koronu ne moraš. I dok je većina na svojim profilima objavila fotografije sa vakcinacije, Maja smatra da takve stvari treba zadržati samo za sebe. Ja to ne bih, mislim, to su intimne stvari. Primeš vakcinu ili kao idem kod zubara, onda zinem, slikaš mi zube. Ili idem kod ginekologa, mislim, šta to znači? Mislim da je to ogavno. Zašto takve stvari od lekara, mislim, ili neko ti seče glavu ili radi ti operaciju nečeg i ti to slikaš. Meni, ja svaka čast onome ko to radi, ali ja to ne praktikujem. Jesi ti moj putoklas, i ja tvoj putoklas. Umeđu vremenu Maja promoviše novi singl na koji je jako ponosna, a zove se Putokaz. Kao varali me svi 21. veka. Posle 20 godina dobila sam mega hit koji je na prvo slušanje Nemanja Antonić koji radi sa Hurricane, aktuelni ritam sa onim jednostavnim zvukom koji svi mogu da pevaju i ulazi u uši bukvalno na prvo slušanje. Jedan letnji hit i krenula sam premijeru da bismo juniju avgust radili premijeru po Crnoj Gori i svuda po Primorju i po Srbiji naravno. Ponosna je i na to što se ponovo našla u Grand produkciji, jer smatra da je ovo najbolji način za promociju nove pesme. Odlučili smo da ovaj singl, pa mislim, da prezentujem na pravom mestu. Tu gde ima najviše zabavnih emisija, gde ima najviše muzike, gde 24 sata narod peva i u ovo vreme najlakše meni biti u emisijama i vreme provoditi uz moje kolege muzičare i sa tobom, sa zabavnim vestima, jer ne želim da shvatim zapravo šta se dešava na ulici, niti da slušam vesti ko je umro i šta se, znači prosto živim u drugom svetu. To je moj beg od realnosti. Beg od realnosti je odlazak daleko od gradske gužve, gde je kao i mnoge kolege našla svoj mir. Ja znam puno mojih kolega
koji žive bukvalno na selu, pecnula me struja, koji žive na selu, koji imaju svoje kućice, koji imaju životinje. Tako da sam ja otišla u jednu banju u centru Šumadije, imam svoju kuću, imam svoj ranč, životinje, svoje brdo, svoju reku i uživam 6 pasa, 7 persijskih mačaka, imam bukvalno sve od životinja. Velika buka digla se oko pomoći koju su određeni pevači dobili od države. Maja nije bila među njima. Estradi zarađuje 5 do 10% pevača. Ostali pevači, kao i muzičari, zarađuju jako malo. Te dnevnice budu zaista na nivou manje od plate jedne. Znači moraš da pevaš 4-5 puta da bi pričamo kolegama koji nemaju hitove. E sad, ja sam popevačica, opet je moj honorar duplo manji od nekog folk pevača. I sad, možeš imati, mi ne radimo 12 meseci, možeš imati štek neki za 12 meseci, ali mi nismo bogati kao Brena, kao Ceca, da bismo imali štek za narednih 5 godina. Nismo bogati biznismeni i niko nije predosetio da će korona. U svakom slučaju drži se onoga da je ulaganje u karijeru neophodno i da je pomoć države svim estradnim umetnicima dobrodošla. Mislim, evo ovo što ja sada izdajem pesmu Putokaz i baladu Do osvajača i ovo što ću uraditi i ekranizaciju video styling, pa sve to ja moram da platim, niko meni to ne radi gratis. Znači ja se trudim da radim dok traje korona, a mislim da je ostalim ljudima jako teško. Sem onih 10% pevača koji su bogati i koji su zaradili još pre 20 godina, pa sada samo to je nekako sasvim prirodna stvar da mogu da rade šta hoće i da ne rade 10 godina narednih. Teško je zato što pomoć države svakako je potrebna svakom čoveku, svakoj osobi. Imate muzičare koji su prateći vokali, moj bend radi za dnevnicu od 50 eura, a oni hrane 4 kod kuće. I sa tih 50 eura on mora znači 8 puta da svira da bi imao platu od 400 eura. Ili 10 puta da svira za 500 eura. To nije jednostavno, on svira po 8 sati u kafani. Nije to uopšte lak život. Tako da ja pomoć nisam primila, nisam ni aplicirala, nisam je tražila, ali sam čula da je 10% pevača dobilo pomoć. Ljuba Perućica priznaje da se dosta ugojio i da je najdeblji pevač na estradi. Da se zakunem, mogao sam ja. Ljuba Perućica je pre korone bio jedan od najzauzetijih pevača po klubovima u Beogradu, a vreme bez posla rešio je da prekrati snimanjem kavera koje redovno objavljuje na svom Instagramu. Pa znaš šta, odmorio sam se poprilično, imam vremena na pretek. Tako da, zašto da ne? To snimio sam ja puno nekih kavera u tom nekom mom kućnom izdanju, ali još uvijek jurim autorska prava da dobijem od svih autora, da to naravno ne bi nekom može da zasmeta, možda neko neće dozvoliti. Ko dozvoli, ja ću objaviti. Ko nije dao, nije, ali dobro. Uglavnom, super, to stvarno, vidim da se ljudima sviđa, to super ide i zašto da ne, da ubijemo to slobodno vreme, slušalci da slušaju, ja da malo sviram. I eto, svima bude lepo. Kad mi priđeš, zagrli me, da me samo želja mine. Mnogi su se iznenadili da pored talenta za pevanje, Ljuba ume i odlično da svira. Kada sam počinjao sa recimo 17 godina otprilike, ja sam tada bio ono one man band i svirao sam aranžer i pevao sam i to je jedno dve skoro tri godine sam tako radio. I onda sam tek ušao u bend i počeo da samo da se bavim pevanjem i da prestao da sviram. Ali u suštini nikad nisam prestao da sviram za svoju dušu, što i dan danas radim. I upravo ti snimci, to je onako kako ja radim kod svoje kuće kada sedem za klavir. I ja najviše volim klavir, pevanje, ništa mi više ne treba, to mi nekako najlepše, ja se najlepše osjećam i mislim da će to super da se i prenese na ljude jer vidim da su stvarno komentari dobri. Nakon popuštanja mera, eto njemu više para, ako krene sam da svira i peva. Ja sam uvek najviše voleo da iza sebe imam bend koji to može da isprati kako treba, da budu vrhunski muzičari i onda se ja koncentrišem samo na pevanje, znaš, i bavim se svojim poslom. U suštini, ja nisam toliko dobar svirač da bi ja to mogao sad da radim tako,
ali ima ljudi koji to mnogo bolje rade od mene, pa me isprate i naravno uvek je mnogo bolje tako. Ali ovo je više eto sad za moju dušu i za eto da i ljudi drugi uživaju tamo. Iako je u braku, uglavnom mu komentare ispod fotografija ostavljaju žene. Mene su i ranije više pratile žene na nastupima. A gde ima žena, tu ima i muškaraca, jer dođe zbog njih. Tako da, ostalo i dalje. I dalje je ženska populacija u većini. I meni to više godi da je tako. Tokom takmičenja u Zvezdama Granda bio je miljenik mama i baka. I često se moglo čuti da bi ga svaka majka poželela za zeta. Bilo je toga i u takmičenju, bilo je i u takmičenju i posle i ostalo je tako. I čini mi se da ta starija populacija izuzetno voli to što ja radim. Očigledno je da uživa, jer je nabacio par kilograma, ali nije želeo da nam odgovori koliko se ugojio. Uf, nemoj to da me pitaš, to mi je bolna rana. Imam dovoljno viška, neću da kažem koliko, ali treba bi da se pozabavim time, ali šta ću i suprugu ja volimo stvarno da klopamo i kvalitetno klopamo uvek i morat ću pre nego što krenemo da radimo ponovo malo da se vratimo u normalu. Darko Lazić je smršao, Marko Gačić takođe. Sada je Ljuba jedan od najkrupnijih pevača. Pa izgleda. morat ću ja da ih pitam za neki savjet. Ipak oni imaju sad iskustva. Dolazi naše vreme, verujem u sudbinu. Pošto je postao glavna tema zbog kilaže, rešio je da se posveti sređivanju linije. Ja se prvi ne osjećam dobro. Ja više volim da sam u svojoj koži, da se osjećam dobro, da ja sebi izgledam prvenstveno dobro, jer onda tako prenosiš i na druge. Takvom energijom zračiš. Tako da mislim da je bitno svakako samo prvo zbog sebe, a onda naravno i zbog svakog pojavljivanja na televiziji, lepše kamera plus dodaje kilograme, tako da smanji tamo ako možeš jedno 6, 7, 10 kila, ako imaš ono naš suzi sliku, da budem duži, a uži. Tako da bolje svakako, mislim lepše se slika i uvek je bolje, čovjek se bolje osjeća. Tako da morat ću da vam se. Očigledno je u sve to i njegova supruga Katarina umešala prste, jer voli kada je suprug ima više kilograma. Što najgore, njoj ne smeta ni kad se ja malo i bucnem. I ona čak više voli kad sam krupniji nego da sam mršav. Ja jedno vreme kad sam ranije bio baš smršao puno, njoj se to uopšte, na primjer, ne sviđa tako po moje izdanje. Ali ne sviđa se ni meni kad sam ovoliki. Tako da najbolje je neka sredina. Uvek je zlatna sredina, uvek bila zlatna. Kad pomislim na tebe, dragi moji, stigli smo do kraja. Vidimo se i sutra. Doviđenja.